Kada je riječ o Jeleni Ilić, njena situacija sa Ivanom Marinkovićem iznenadila je mnoge. Ovoga puta Ivan je u izolaciji sa drugom zadrugarkom, a Jelena je i zaplakala jer joj se skupilo svega i dosta joj svega i sve ono što se pričalo, govorilo, izgleda, došlo je do toga da joj je više apsolutno dosta svega. Jelena u jednom momentu u dvorištu Bijele kuće zaplakala je na sav glas pa je tako i pričala da Ivan u reality programu želi da je prikaže kao najgoru. Ljubakao se sa jednom djevojkom nadomak mene, jer ja treba da kažem da sam jedva prešla preko toga. Nije ni on bio svječka, govorila je ona. Ja sam pala u depresiju prošle godine zbog svega što mi je on uradio, govorila je Jelena Ilić i urlala je u suzama. Prekinuo je u jednom momentu u realitiju da priča o nama. Realiti mu je bitniji od mene, odbacivao me i nije želio da pokazuje bilo kakvu bliskost, govorila je Jelena i plakala je na sav glas. Mnogi su ovo protumačili kao to da Jeleni Ilić nedostaje Ivan i da možda još uvijek ima emocije prema njemu i da možda joj je malo krivo što je on u izolaciji sa drugom, za drugarkom i time pokazuje da joj je stalo do njega. Ivan Marinković i Jelena Ilić imali su turbulentan odnos, sve smo to propratili još iz reality programa Parovi pa sve do Zadruge i znamo si kakav odnos njih dvoje su imali i šta se tu sve i izdešavalo. Ovoga puta Jelena Ilić završila je u suzama i urlala je na sav glas i plakala je, s obzirom da joj je izuzetno teško palo što Ivan nju u reality programu želi da prikaže kao najgoru, a ona jednostavno je bila jako tužna i jako potresena zbog svih tih informacija.